Slobodna televizija došla je do izveštaja Evropskog suda za ljudska prava u kojem piše da nevladine organizacije imaju sve veći uticaj na i u okviru međunarodnih institucija, posebno u sistemu zaštite ljudskih prava. Ovaj izveštaj pokazuje da su najmanje 22 od 100 stalnih sudija tog suda između 2009. i 2019. bili zvaničnici ili saradnici 7 nevladinih organizacija koje su aktivne u pogledu ljudskih prava i koje su imale veliki uticaj na taj sud. 12 sudija povezano je sa Fondom za otvoreno društvo, 7 sa Helsinškim komitetima, 5 sa Međunarodnom komisijom jurista, 3 sa Amnesty Internationalom i 1 sa Human Rights Watchem. Od 2009. godine bilo je najmanje 185 slučajeva u kojima je barem jedna od tih 7 nevladinih organizacija zvanično bila uključena u postupak, navodi se u izveštaju. Od toga 88 slučajeva vodile su sudije povezane sa organizacijama. Fond za otvoreno društvo koji finansira George Soros kolaborira sa 12 sudija Evropskog suda za ljudska prava tako što ih plaća, piše u izveštaju. Pa to je još jedna u nizu gluposti, tako da ne znam kako da komentarišem povezanost bilo koga sa izborom. Zna se kako se odvija izbor sudija Evropskog suda za ljudska prava, tako da to je nešto što može... Mislim, vi uvek imate teorije zavere na koji način postavlja sudije, ali to je stvarno nešto što izlazi iz okvira nečega što vredi komentarisati. Dobro, znači negirate da postoji povezanost Fonda za otvoreno društvo? Ne, ja sam rekao samo da je to glupost, ništa. Ne negiram, ja kažem samo da je to glupost. Vidio sam tu vest, mislim, malo se nasmejali što da redi. Ne negirate nego... Kampanja je tu i neke vode kako god znaju. Hvala mnogo. Čija kampanja, izvinite? Sve jedno, drago mi je da na taj način pišete. Hvala mnogo, prijatno. Izvinite, čija kampanja? Podsjećamo, Fond za otvoreno društvo organizovao je okrugli sto vlasti i opozicije u Srbiji u avgustu prošle godine kako bi uredio izborne uslove. Izborne uslove uređuje zakon, ali u ovom slučaju o njima se nije raspravljalo u Skupštini Srbije, legitimnom mestu za to, već se umešala strana nevladina organizacija i to oko najbitnijeg pitanja u zemlji. Fondacija za otvoreno društvo pokrenula je projekat jačanje kapaciteta za vladavinu prava Jug Srbije sa ciljem da se stvori nova baza lidera za reformu pravosuđa kako bi nastupali sa sopstvenim inicijativama kako u lokalu, tako i na nacionalnom nivou, kažu iz fonda. Ali očigledno je da se ove situacije ne dešavaju samo u Srbiji, već u srcu Evrope postoji korupcija i umešanost nevladinih organizacija u sudove i taj trend se širi. Nedavno je Evropski sud za ljudska prava prisilio Belgiju da plati 13.000 evra zato što je deportovala ilegalnog migranta koji je osuđen za niz krivičnih dela, uključujući i silovanje tokom njegovog boravka u Belgiji. Ali pošto je Belgijanka sa njim ostala u drugom stanju, Evropski sud za ljudska prava odlučio je da je Belgija prekršila njegovo pravo na porodičan život. Dina Cepenjor, Slobodna televizija.